himnom Bože pravde u izvođenju gradskog hora AS počela je svečana akademija kojom su Subnor i grad Vršac obeležili 9. maj, dan pobede u Drugom svetskom ratu. Svečanosti u sali Skupštine grada prisustvovali su i predstavnici ambasade Ruske federacije, Vojske Srbije, policije, gradskih institucija i ustanova, verskih zajednica i brojni građani. Među melodijama hora smenjivale su se besede, kroz koje su se prisutni podsjetili strahota rata brojnih žrtava i života datih u borbi protiv fašizma. Sa tim u vezi je izuzetno važno da u svim ovom aktivnosti učestvuju šta više predstavnika mladih generacija. Ovo će dati još jednu dobru priliku našim dragim i poštovanim veteranima, da oni prinesu o mladini pouke iz prošlog svjetskog rata i da podsjeti mladih na neophodnost ulaganja stalnih napora sa cilju spričavanja novih oružnih сукоба и появля современных обликов фашизма. Користи чуму прилику хотел бы их да честитам, сывим вама, при свега ветеранима, освободилась Югославии, великий дан победы. Хотел бы их да пожелим своим борцам доброго здравия, благостания и встречи, и да они и дали приносим младим генерациям любовь, верность прямо своей отожибе. Зло подписало безусловную капитуляцию, али зло не нестало. Зло воскресава. Сведоци смо примера појаве фашизма све чешће. Зато позивам велике да се супроставе, препознају зло и униште га док је још мало. Хвала свима онима који су своје животе положили у темеље naše današnje slobode. Hvala svima onima koji su gradili ovu zemlju da bismo mogli u miru školovati, vaspitavati i učiti našu decu da je sloboda najveće bogatstvo, da se za nju vredi boriti jer ona nema cenu. 72 godine u slobodi, to znači mnogo. To je ono što treba da čuvamo, negujemo i ne dozvolimo nikome da nam je oduzme. Mi, ratni veterani iz ratova 90. godina, najbolje znamo jer smo osjetili šta znači biti u situaciji kad je ugrožen život, kad je ugrožena sloboda, kad je ugrožen mir. Zbog toga apelujem na sve da čuvamo slobodu, da ne dozvolimo nikome da nam je oduzme. I želim svima nama da ne doživimo više ni jedan rat, da proteknu bezbroj generacija novih koji neće osetiti ratne uslove i ratni život. Grad Vršac je ponosan na sve naše sugrađane koji su u toj borbi učestvovali i dali svoj doprinos kako bismo mi danas mogli živeti u miru i slobodi. Naša je obaveza da negujemo tradiciju prethodnih generacija i da se poklonimo nastradalima. Hvala svima onima koji danas nisu sa nama, a doprineli su našem oslobođenju od tadašnjeg okupatorima. Posle svečane akademije na spomen kosturnicu na gradskom groblju u Vršcu vence su položili predstavnici grada, ambasade Ruske federacije, Vojske Srbije, Subnora, Udruženja ratnih vojnih invalida, Udruženja vojnih i mirnodopskih invalida, Udruženja vojnih penzionera, Udruženja za negovanje tradicije 51. mehanizovane brigade, Centra ministarstva odbrane u Vršcu, Ministarstvo unutrašnjih poslova policijske stanice Vršac i Hemijsko-medicinske škole Vršac. Šta reći danas nakon 72 godine časne i herojske borbe za koju su se naši sugrađani, naši saveznici i svi naši građani borili. To što smo danas sa njima ovde, ovaj trenutak koji ćemo im pokloniti, znači da ih sve ove naredne godine ne smemo zaboraviti. Ja želim da se zahvalim svim predstavnicima vojske, svim porodicama palih žrtava i predstavnicima Ruske federacije koji su danas sa nama, jer je doprinos koji su ovi ljudi dali neizmeran. Drago mi je što je ovde sa nama i mlada populacija, jer oni treba da nauče da neguju ovu tradiciju. Grad Vršac će učiniti sve da se njihov doprinos ne zaboravi. Neka im je večna slava i hvala vam.
Spomen kosturnica na gradskom groblju u Vršcu podignuta je 1955. godine i tada su tela svih izginulih crvenoarmejaca širom vršačke okoline, kao i onih koji su već bili sahranjeni na ruskom groblju, njih 363, prenesena u ovu kolektivnu grobnicu. Sa njima počiva i 36 vojnika Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije, 11 vojnika poginulih 1941. godine i 11 streljanih rodoljuba civila.